Razlog je banalan. Učesnici reality programa Zadruga su s ovog jutra posvađali u dnevnoj sobi i oko otvorenih vrata u Beloj kući. Zadrugari su napali Brendona kako je on taj koji otvara vrata dok drugi spavaju. Ja moram da stanem u odbranu Brendona, ja sam uspela pre svih i vrata su bila otvorena, rekla je Zorica. Ja sam njega zamolio da zatvori vrata, rekao je Ša. Ma ja samo kažem da on nije mogao to, dodale Zorica.